Delije ključ. Sine, probudio si se. E, majka, gde si ti bila u prodavnici? Pa ne, kod baka Savke. Zvala je jutros, ti si spavao, nisi čuo. E, zvala, ozbiljno. Bogu hvala, znači bolje. Ne bi baš rekla, jedva diše. Još neće da je puste. Pa me zamolila da joj donese malo veša i... da navijem onaj njen stari sat u kuhinji. Kaže, ne valja da stoji, jer sluti. Sluti? Šta sluti? Pa, sluti nešto loše. Joj, majka, nemoj, molim te. Nemoj, za svaku sitnicu se rasplačeš, mislim. Nije to svaka sitnica, sine. Život nije pravedan. Nekom daje mnogo, a nekom skoro ništa. Čekaj, i kome ne daje ništa? Reci, baka Savki, ili tako? Pa, na primer, baka Savki. Na primer, a vidiš, majka, na primer, baka Savka ima sina, snahu, dvoje unučiće koji žive u Kanadi vrlo srećno. Mislim, žive po svoje volje. I pazi, nisu odavde otišli zato što su bili osuđeni, recimo, nego hteli ljudi tako. Znaš, hteli da žive bolje, mislim da urade nešto sa svojim životom. To. Majka, i pravo ti kažem, nešto sam sa Milanom pričao. Kad se budemo venčali, znaš. Mislim, idemo i mi negde. Nema ovde leba. Gde nema leba? Pa ovde. A gde da idete? A mi? Koji vi, majka? A živote ja! A šta da ostanemo ovde sami? Ko dva panja? Sine. Životina penzija nije mala. Meni fali još samo 6 meseci da napunim godine za punu penziju. Pa još nešto ti zaradiš, Milan da donese još jednu platu u kuću, pa imat ćemo više nego što nam treba. Majka, javit ću ja Mileni da ti dolaziš kod baka Savke na VMA, da te sačeka. Sine, zašto menjaš temu? Što ti meni sad nećeš ništa da kažeš? Jerime, gde je život? Otišao je. Još je bio mrak. Šta li taj petlja, majko? Thank you.
gospodine potpukovniče. Ste li vi uopšte išli kući ili ste prespavali ovdje ispred moje kancelarije? Išao sam, nego danas sam podranio, pa sam došao pre otvaranja. Prvi sam bio i čekao sam da portir otključa vrata. Da, vidite, ja se vama izvinjavam za ono juče, onaj uviđaj je potreo malo dugo, nego ajde dođite da vidimo, šta je to toliko važno? Pa, nije to ništa posebno, znate, dajte. Ne treba vi meni da se izvinjavate, mislim, treba ja vama da se izvinim. Zašto? Kako zašto? Ja juče pojma nisam imao da ste vi tužilac. Ozbiljno, ja sam mislio ste vi neka stranka u postupku, neki advokat, pripravnik, a vi? Tužilac. Vaši roditelji mora da su ponosni na vas. Da. Vidite, za nekih 15 minuta imam tužilački kolegijum. Nisam se baš najbolje pripremio, ali... Ajde, uđite da vidim kako mogu da vam pomognem. Ajde, dajte mi to, molim vas. Hvala, uđite slobodno. Posla preko glave. Rekli su mi da će mi dati asistenta danas, sutra. Sedite, molim vas. Sedite, zašto stojite? Ne, hvala. Sešću, ali tek kad dobijem odobrenje. Ja sam oficir u penziji, a oficir uvek ostaje oficir. Tada, to mi je poznato. Nekad se kod nas znao red. Ja sam stara garda. A mi iz stare garde, mi smo naučili da postupamo po naređenjima pretpostavljenih ili starijih. Ali ja vam nisam nadređeni. I da jesam, vi meni možete da budete otac. Ne. Nema to veze sa godinama. Vi ste meni nadređeni. Vi ste... Tužilac! Recite mi, molim vas, šta ja mogu da učinim za vas? Za mene? Ništa. Ništa? Ništa. Ništa vi ne treba da učinite za mene i za mog sina despota. Jer kad bih ja tražio da vi nešto uradite za mene i za mog sina despota, ja onda ne bi bio dobar i lojalan građanin ove naše otadžbine, za koju sam dva puta krv prolivao. Gospodine, ja stvarno vidim da ste vi dobar čovjek i patriota. Primio sam vas zato što ste mi, baš ste mi simpatični, da, i zato što poštujem starije. Ali ja po proceduri komuniciram samo sa strankama u postupku koje ja pozovem. Ili sa njihovim pravnim predstavnicima, osumnjičenih ili okrivljenih. Nego recite mi, o čemu se radi? Vidite, daleko bilo da ja ili moj sin despot budemo, mislim, okrivljeni. Ne daj Bože da smo osumnjičeni. Ja sam zato došao, znate, jer ja ne bih hteo, znate, da moj sin despot, da on sad nekom zabunom slučajno bude osumnjičen, da bude, mislim, okrivljen, znate, jer ja sam, pazite, on sad, moj sin despot, on nije u Beogradu. Znate, bit će odsutan neko vreme. I sad sam ja došao kao otac. Dobro, dajte mi taj koverat da vidimo čemu se radi. Taj koverat je našla moja žena, Rumenka, u sandučiću. Znate, ja sam vam rekao, već despot nije ovde, on će biti odsutan. I onda je ona našla pa je dala meni... Dobro je, gospodine, smirite se, nema potrebe da mi ponavljate da despot nije u Beogradu. To ste rekli onoliko puta, da... Sumnjat ću da ne govorite istinu. Ko ja? Ja sam spreman, evo, da se zakunem na ovaj grb iznad vaše glave. Neka, nemojte, sedite, molim vas, nema potrebe, da. Jer to je strašno, posla preko glave, svakog dana dobijamo po 3 predmeta. Velika je kriza u društvu, velika. I onda ljudi da bi preživjeli posežu za svim i svačim. Bežu u kriminal, prekrše zakon. I onda nastaju problemi. Razumite šta vam pričam? Ma ja razumem, mislim, razumem, ali vidite, to sa mojim sinom despotom, to nema nikakve veze. Dobro, samo malo da vidim, samo vidim. Gospodine Despotoviću, po pravilu tužilačke istrage, ja ne bih smeo ništa da vam kažem. Ali pošto vidim da ste brižan otac, a pogotovo zbog toga što smo za vašeg sina pribavili i tražili sve provere, što vidim da je potpuno čist, zato što ga nema u krivičnoj evidenciji i da nije nikada osuđivan. Pa ja sam vam rekao... Dakle, pošto je to tako, srećo, reći ću vam. Vaš sin ni za šta nije osumnjičen, ni optužen.
pozvan je isključivo u svojstvu građanina da mi da potrebno obaveštenje i saznanja. Pre zahteva MUP-u i policiji za pribavljanje i prikupljanje potrebnih podataka u predkrivičnom postupku. Ja sam zaključio da je bolje da od njega dobijem direktna saznanja i podatke o učešću njegove kompanije, Despot Company, na gradskom tenderu za nadzor parkova i javnih površina. Mislim, bolje da mi on kaže, razumete, nego da vam policija dolazi na vrata, jer vidim da se njegova kompanija vodi na istoj adresi gde i vi stanujete. Ma koja crna kompanija, Mladić, izvinite, gospodine, nema, to ima neku firmicu, mislim, jedva sastavlja kraj s krajem. A što se tiče gradske uprave, kaže, on je te pare vratio. Čim je on video da su tu neke mučke, mislim, on je odmah te pare vratio preko banke. Nema, ja vas molim da ga ne mešate u to, molim, pa... A i taj Čirović, taj njegov scout iz izviđača, on se meni nije dopao. Od prvog trenutka, ja sam rekao despotu, ja sam znao, moj despot... Dobro, molim vas, smirite se, sedite. Sedite i sa zakonskog i sa moralnog stanovišta. Vaš sin je čisti, nemate razloga za brigu. Kada se vrati sa puta, samo neka mi se javi. Izvinite. To za mene? Da, iz kabineta prvog tužioca. Da, šta je to, opet neka saobraćajka ili... Ne, neka žena na Vidikovcu bacila bombu na svog muža i njegovu ljubavnicu. Gospodine tužioče, hvala vam, svaka čast, mislim. Nema našta, stvarno nema. I da znate, moj stari je bio potpukovnik. Vojničko dete. A če? Nemoj! Če ćeš? Jao! Eto ti sad kupi tvoje pinkle pa kod nje! Kod slađe, da ti bude slađe! Ma ja sam nevin! Krajine mi! Ma nemoj u krajinu da mi se kuneš i ovog, babo! Kurvaru i švaleru, matori! Znači, ovo je jedna velika nepravda! Je tako, drugovi? I znači, ovo je jedna zabuna! Jer, Agvabice, mi smo samo pili kafu! Ma vidjela sam ja! Sve sam ja vidjela, nisam ja su lijepa! Bila je tvoja desna ruka na njenom koljenu! E, to nije tačno! Je tako, drugovi, da nije tako! Agvabice, ti moraš znat da sam ja ranjavan! U desnicu, u lakat desnice. I da on meni često zna pas. I ja nisam kriv. Što nje... Što nje... Njena koljeno je bilo baš tu. Inače, ona se meni htjela zahvaliti za mobitel što sam ja naša. I ti si bacila divnu bobu baš kad je ona htjela da mi uruči. Znam ja što je ona htjela tebi da uruči. Sreća tvoja što tamo gde kriješ, a ti vrlo dobro znaš gdje što sam ja napipala divnu, a ne pravu bombu. Samo vas je to spaslo. Inače bi vas zalijepila kod tekstene marke za zid. Ma ne bi vas niko odlijepio od zidova. Jer čisto ti ja kažem, kurvaru, matar jedan, bjež od mene tamo, bjež. Ja. Čekaj kad teče sad. Kad teče! Jadna puterna ostavljena žena bez zaštitnika u ovom surovom svetu. Neće se ponoviti dušo, rekao sam ti nikad više, ali nikad više. Ej, ti radiš ovde, a? Ćao. Zdravo, dobar dan. To Milena, je da? Da. To je. Milena. A ne, nisi debre pitala kako se zoveš, nego radiš ti ovdje? Radim, da. Ona je imala blagi potres mozga, kontuziju, šok. Nije me ni prepoznao, 24 sata je trebalo da se seti kako se zove. Dobro, ajde, gde su vrata? Ajde, moram snimiti skener glave, ajde. Samo polako, ajde sad. Ali imate uput? Ma kakav uput? Država mi nije proknjižila doprinos, nemam uput. Ali ja moram da uradim skener glave. Dobro, dušo, smiri se. Ali ne možeš da ulazite bez uputa. Atentat izvršio na mene. Dobro, smiri se. Šta tebe briga? Ti gledaj svoja posla, ajde, molim. Dočekaj se 2-3 meseca. Ma ćuti, bre, ženo, majke ti. Sve u redu, samo u redu.
Stigla si. E, malo kasnimo, izvini, molim. Ma nije, sve u redu. Ja skener, sve ostalo. E, i tebi pločice da znaš, na trošarini čekaju te prva klasa italijanske u pola cena. Ajmo onda da skeniramo. Osim toga, boli taj skener. Ne boli. Malo štekće, ali ne boli. Jel vidiš da će da boli, brinu? Dobriću. E, si redko, ali vidiš? E, teta Rumenka. Dobar dan. Zdravo, Sušo. Ajde da vam pomognem, dajte. Pa neka, ne. Nije teško. Idem. Koga ja to vidim, ko mi je to došao? Stvarno nije u redu da se ti ovdje izležavaš, a ja kod kuće nemam s kim da pijem kafu. Evo, kako nemaš? Imaš punu kuću, šta ću ti ja? Pa šta ti to? Pleteš? Pletem? Pa nije zabranjeno. Hoću mojim unučićima da ispletem po jedan lep šal. Tamo u Kanadi ti je više zima nego leto, pa će i trebati. Pa baš je lepo, divno. Pa, ako ovaj gore ne požuri da me uzme, ako me ostavi još malo sa vama, hoću da im ispletem i po rukavici. Te šta pričaš, nema drugog posla nego tebe da uzima. Nego, znaš šta, donela sam ti ovaj veš što si rekla, a donela sam jednu teglu meda, pa ako možeš kašikicu dnevno. Ima i dve jabuke, neprskane iz našeg dvorišta. To mogu, ali ne smijem. Šećer imam koliko hoćeš, možda ga vratiš. Ili mogu da dam ovima ovde. Ma da, bolje da ostane, pa. Ima i kafe, kafu valjda sme. Smijem. Milena, dušo, šta ti je? Jo, moram... Šta ti je, dušo? Moram do toaleta. Ti nije do... Boga mi je, Rumenka, morat ćeš da častiš. Što da častim? Kako što, ženo, pa rađali smo i ti i ja. Valjda se sećaš. Ja kad sam trebala mog Bogdana da rodim, a kako pogledam neku stvar koja mi zasmeta, odres od povraćanja. Ma sad mi smetalo i vazduh mi je, čini mi se smeto i miris i hrana, ali samo do 4. meseca. Posle sam mogla kako hoću. A žele, ti misliš da je Milena stvarno? Šta da mislim, sigurna sam. Jutro se tome obilazila, isto je jurila u toalet. Ja je pitala onako iz okola, a ona ne, samo se smeška, ali ništa neće da kaže. Jao, daj Bože. Daj Bože. Samo da bude sve u redu. Biće. Ajde, daj tu kafu ako si donela. Yes. Da častiš, da popijem. Pa imaju ljudi klijenta za mene, sva, mislim, razumeš me, kupca. Pa kupca, logično. Pa kak, šta ti nije jasno, čoveče? Oni, čim prodaju neki kompjuter, oni tom kupcu predlože da mu ja radim softver. Mislim, najlogičnije, razumeš? Pa to je 200 evra, 300. Možda i 300, mislim, ja mislim da nam te pare trebaju, da ne treba da ih bacimo. A? Halo? Halo, Milan? Joj, despote, idiote, konju. Šta objašnjavaš, čoveče? Šta objašnjavaš? Kome objašnjavaš? Više objašnjavaš, ispadaš veći kreten. Što prekidaš vezu, čoveče? Pa najnormalnije ti pričam, dolazim čim završim sa klijentom. To nije više od sat vremena, razumeš? Sve, dolazim sigurno, šta ti je? Gde si? Na ginekologiji? A što? Neki problem, što su se prebacili? Dolazim, čim završim, dolazim. Samo mi reci na kom je isplaćam ginekologija. Dobro. Dolazim brzo, ajde, ćao. Mislim da će za vaše potrebe biti zaista dobar, ali da sačekamo i njega da čujemo šta će on da kaže. U redu. Evo ga, stiže. Izvinite. Zdravo. Dobar dan, oče. Evo, gospodinu smo preporučili računar sa 8 giga radne memorije. Za ono što je gospodinu potrebno, mislim da je sasvim dovoljno. Ne znam šta ti misliš. Pa pitanje je da li je gospodinu potreban računar za lične potrebe.
potrebe personalni računar ili imate neke ambicioznije zahvate? Posao, rad, biznis projekti? Mi u crkvi ne vodimo biznis, mladiću. Mi čuvamo i propovedamo veru Božju. Prostite, oče, možda se nismo najbolje razumeli. Znači, ovde postoje personalni računari za lične potrebe i profesionalne konfiguracije. Ne brinite se. Razumeo sam vas. Niste mi rekli kako vam je ime? O, prostite, molim vas, ja sam Despot Despotović. Đorđe. Lepo ime. Naše, srpsko. Davno nisam čuo da se neko zove Despot. Dakle, Despot jeste ovo 21. vek. Ali iza ovog ekrana se kriju mnoge opasnosti. Iskreno da budem, oče, u pravu ste potpuno, ali šta da radimo? Da danas bez kompjutera ne može. Korisno jeste, ali je i opasno, posebno za decu i najmlađe. I zato je potreban oprez. Prostite, molim vas, oče, prostite, samo da se javim, zove me neki nepoznat broj. Svakako. Mladiću, zapakujte vi meni ovo čudo i sve ove skalamerije što idu uz to, baterije, miševe, šta već. Da, da, svakako, sve je kompletirano. Samo da se startuje, da se instalira sistem i radit će kao sat. Če, molim vas, oče, prostite mi, ja mnogo žurim. Sad su mi javili sa VMA da se nešto dogodilo, nešto iskrslo, ne znam šta, pa moram da idem. Hvala vam puno, oprostite. Prijatno, doviđenje. Zdravo, Despote. Ovaj Despot, zanimljiv čovek. Zanimljiv i dobar, ko leba. Samo ne znam šta mu je danas. Izvinite, nikad ga nisam video ovakvog. Kakvog? Pa, ovako smušenog. Upišite vi meni njegov broj telefona. Ako je smušen, da ipak pozovem ja njega. Šta izvini? Kad te mlate moju štapu po glavi, ima sve zvezde da prebrojiš. Prostite, možda mi oprostite, molim vas, žurim, pa ne znam gde sam. Šta da ti oprostim? Znaš da imam veštački kuk? Kako bi ja znao da vi imate kuk? Da. Dokumente vaše. Prijatno. Izvinite. Prijatno, vidjet ćemo se. Majka, gde je ona? Šta se dešava? Tiše u bolnici si. Samo mi reci, šta je bilo s njom? Gde je Milena? Ma kako si stigao tako brzo? Jesi vozio kroz crveno? Ma kakvo crveno? Što mi ne kažeš? Šta se dešava, čoveče? Sve je u redu, unutra. Radila je laboratoriju, sad je pregleda doktor. Pa? Kakva laboratorija? Kakva doktorka? Moj, mi no. Sajde se. Stari, šta nije u redu? Samo mi recite, šta nije u redu? Sajde da ne ispustiš dušu, ajde, sve je u redu. Sve je u redu. Mi smo bili kod baka Savke, ali ja sam ona videla da je ona onako malo bleda i onda vidim nije joj dobro, muka joj, hoće da povraća. Ma ko hoće da povraća, govori mi, čovek. Milena. Tačno, sad si se setio, tačno tako. Znači, njoj je u posljednje vreme nešto, često je muka, jesi primetila? Pa, jeste. Nema šta, trovanje, tako? Ne, nije si ne trovanje. Pa nije pojela, nego to je... Kumo, hvala ti puno što si došla s tobom. Znaš da sam ja uvek tu i za tebe i za nju. Što je na ginekologiji, ništa mi nije jasno. Pa, sine! Evo je doktorka. Evo je doktorka. Doktorka! Dobar dan. Ko je s ovom devojkom? Evo mi smo moj sin, ovo je kuma i ja. Dobro, vi ste momak? Da, ja sam i momak i verenik, sve. Da. Dobro, znači dakle sve će biti u redu, nema razloga za brigu. Ona će par dana da poleži kod nas na odjeljenju. Ali čekajte, zašto da poleži ako je sve u redu? Čekajte, ni meni nije jasno, samo mi recite šta se desilo. Je li neka upala, slepo crevo, šta je, mislim, trovanje, nerazumeno. Slepo crevo, moramo da uradimo neke analize, a i ti ćeš postati tata, mladi gospodine. Čestitam. Hoću sve da bude u redu. Biće, naravno. Divno, hvala. Prijetno. Biće, naravno. Sine, sve će da bude u redu. Vidiš kako? Da. Ja trudna. Yes. Milenica. Ljubav moja. Tako, tako. Hvala ti, Milenice. Kumice moj. Volim te, Milenice.
Jao, ne. Volim te, ljubav. Jao, divno. Hoću nešto da te pitam. Milenini roditelji, kako su stradali? A ništa. Imali baštu, tako, pošli da zaliju tu baštu, bila suša i nagaze na tenkovsku minu. I ta mina ih baci 30 metara u vis, Božju mater! Halo? Zvijete, kad smo se upoznali? Halo? Aha, sjećam se. Desnim krilom! U radnju oko kompjutera, sjećam se, da, sad sam se sjetio. Dolazim, da! A kakva je to muzika? Ove što se dere, rekla bi da je moj Akbaba. Jomeka! Ko mi je prijavio, jebem li sunce žarko. Sve je u najboljem redu. Ja obećavam, muzika će da stane i nećemo više, eto. Mladiću, a nismo mi došli zbog muzike. Došli smo zbog despota Despotović. Ne, ne može on, ja ne. Ajde, u kuću. Ajde, u kuću. Čekaj, životac, kaj. Uke, sabi. Ma, strina, stari, molim te. Milena! Alo! Tužilaštvo! Dajte mi tužioca Trifunca! Šta? Nije tu! Ma nemoj! Slušaj, da mu kažeš da to što mi je poslao patrolu na kapiju, da to neću da mu zaboravim nikad! Izvinite, molim vas, moram u WC. Gospodine Despotoviću, da li vi znate da je prikrivanje krivičnog dela također krivično delo za koje je zaprećena kazna zatvora u visini od 3 do 5 godina? I najbolje je da govorite istinu, bez obzira na posljedice za onoga zbog koga ste vi danas ovdje. Da, mislite na Ćiru, to jest na Ćirića? Da, mislim na Ćirića. Od kada ga poznajete? Dugo godina...